Ej, sve 5 minuta, nema minut. Drugi, vidi, ovaj. Ima je bilo dole uvod. Vidio kakva je ljudi, imamo odnos sa prvim bratom. Stadi, ja se nadim. On je vidio. Što ti? Ovo se ne gledano bilo. Da, to vam se stane da se bije, da, baci. Jep. A to ti ne je svim bilo, da ti ne se pogledao, mogo vedimo gdje, kako ti ne bilo. Ne bilo ti. Alek, ja sam imao da ide na Bogojavlje. Da se Bogojavlje. Da se ne bude. Otac ljudi poginulo, ja sam to živ. Ja služim. Papa. To mi je prvi rođen. Gledaj. Ja pravim luček, malo nosim kolivu u srcu dole i poslu. Koliko sati? Pa kaj ja nosim dole. Jedna. Kako da krena? Kako da krena se zgodilo? Ovo je moj sata, ali? Ovo je moj suvar. Šta mi danas radimo? Evo. Kaj mi da? Koliko još treba ovo bude gotovo? Ti vajte. Ti od sebe sami prilike koliko je više? Sat i po. Znači, jutro su od pola 8, od čelina kad je 0,1.